Dobar gledalci, ovo je emisija Posle ručka. Danas sam u studio pozvao samo muškarce. Jedan će se vrlo brzo priključiti, kažu da je gužva u saobraćaju, ali to ne znači da i muškarci ne treba da gledaju emisiju, jer je ona upravo pre svega namenjena njima. A kad vam budem pročitao o čemu ćemo razgovarati, znaćete zašto ovo kažem. Inače, danas ćemo malo samo, dragi gosti, ogovarati možda i žene. Niko nas neće čuti, možda jedno milion ljudi, pa sad šta ćete televizija tako. Evo ovako. Zašto su muškarcima dozvoljene one stvari zbog koje bi žene okarakterisali kao, neću kazati izraz, promiskuitetne, na primjer? Ko više greši u ljubavi? Da li postoji šablon za zavođenje? Dakle, to su neka opšta pitanja. E, a na ova pitanja neka druga će odgovarati. Mili Čolić, novinar, ti imaš emisiju na ženskoj televiziji. Da. Jel si tamo iz muškog ugla na toj emisiji ili iz ženskog? Pa ne znam iz koliko sam ugla, ja se bavim savremenim show biznisom, tako da emisija se zove kao i moj blog Estradanje, tako da mislim da sam... A ko strada u tom blogu? Više žena ili muškarci? Pa... Na estradi, ko strada? Pa pevačice više stradaju na estradi. Evo, tu je još jedan gost koji će to da potvrdi, verovatno. A od koga ovaj više stradaju? Pa od svih. Prvo, pevači su jako dosadni, pevači se drugačije bore, pevači su nezanimljivi. Na estradi, ako ti je već Bog dao glas i sreću, na estradi je bolje da budeš pevačica nego pevač. Dobro, vidjet ćemo. Dobro, dobro. Ti si mi meta celo, da znaš sam. Doktor Jovan Marić, psihijatar. Reci mi, je li ovo, ima li istine ovome što je rekao? Duše, ne znam, ma ima, ali u novije vreme ja vidim postavljaju kao test u stvari. Jer biste otpevali nešto uživo. Da. I onda gledam reakciju te gošće. Koja treba da peva uživo. Koja treba da otpeva nešto ovako. Izgleda neće baš sve da otpeva i uživo. Ne, brzi. Dolazile kod mene, pevaju uživo. Brzi. Milutin Popović Zahar, dobar dan. Dakle, čovjek koji je na estradi, mogu kaži Alfa i Omega. Može tako? Ako kažem samo ovo, kompozitor, tekstopisac, aranžer, muzičar, dakle ti si sve na estradi, Alfa i Omega. Pa ja sam... Ali to nije dovoljno ovo što znaš, treba nešto što ne znaš, ali je bitno na estradi, ili tako? Ja sam bio uhapšeni grenadir, kao što je nekad Che Guevara iz Argentine prebego u estradu i mogu da ti kažem, od cele te estrade to S mi fali. Samo strada? Samo strada. Je ostala zato što iskreno mislim dan danas da je to apsolutno za neke buduće generacije psihoanalitičare pojedinih perioda najbolja tema da odslikaju društvo u celini. Kad smo kod tih slova, moram da kažem jednu šalu. Na engleskom ja sam bio ambasador, pa to zove excellency. I moji mangupi, drugari, meni dodaju S. I kaže, ti si sekselensi. I posle je pričalo po nome kako se ja predstavljao kao sekselencija. Ma gluposti, nema ve... Jesi se sekselenisa ili nisi? To je druga priča, ali da se predstavljam, to izgleda smešno i glupo. Dobro, pričat ćeš mi o tom delu tamo, dakle, muško-ženski odnosi u Africi. To je zanimljivo u Africi. Zoran Drobnjak, savjetnik za muško-ženski odnose. Nisam znao da postoji to, Zoran. Koga savjetujete, ko više dolazi... U principu sam ja NLP trener, znači bavimo se komunikacijom u principu. Pa ovdje je bitna komunikacija muško-ženskim odnosima. Jako bitna, potencijalno najbitnija. Znači kako iskomuniciramo, tako će nam biti u muško-ženskim odnosima. A ne, a ko je tu, ko se bolje snalazi u toj komunikaciji? Onaj kome dobro idu muško-ženski odnosi, taj se dobro snalazi. Ima i kod muškarac i kod žena kome ide dobro i kome ide loše. Znači, nekom ide bolje onaj verbalni deo, a nekom je onaj drugi. To Zahar zna, to se nekad zvalo žvaka. Ima žvaku. Kad ume da priča, lepo je... Ne, nije dovoljna žvaka. Kad ume lepo da priča. Kao psihijatar ti znaš, a i moje iskustvo to govori, da je najranjivija tačka na koju jedan muškarac prosečna ili ispod prosečna ili bilo kakvog izgleda imovnog stanja treba da računa, a to je njihov urođeni egocentrizam. Njihova potreba da se dive samoj sebi, ako na to odigraš kako treba, ti si alfa, omega, bog, gospod i to sam 100 puta. Čim se upustiš da od nje napraviš istinskog čoveka i umetnika, ti si jedan propao čovek. U najgorem slučaju možda postaneš ambasador ili penzioner, kao što ja. Dobro, evo. Odmah kažem, da to važni su savjeti televizije, uvijek da daje savjete. Najdragi muškarci, samo kažite što lepo izgledaš. I završite. Dobro. Dušan Veličković, dobro dan, astrolog.
Dobar dan, Dušane. Sonja. Je li to gužva u saobraćaju ili te neka lepa žena zadržala na ulici? Retro Merkur, objasnit ću, znaš. Aha, dobro, dobro. Dođem do kola i zagrađim, zablokiram. A dobro, reci mi, lepe žene prolaze kroz grad i kada je hladno ili ne? Uvek. A dobro. I to na bulevaru tamo kod mene, ono je zlo, razumeš me. Znači, kako izađeš... U roku 30 sekundi mora da nađe neka onako koja mami uzdahe. A još zamisli ako si u Knez Mihajlovoj između 12 i 2 kad se menjaju smene na fakultetu škola. Dobro, tu treba biti pošten i veran. Lako je biti... Opet moram da uskočim. Imamo mladoga. Ja kad sam tako bio mlad, bio sam malo rezervisan. Jedan stariji kolega mi kaže, vidjet ćete kolega kako starite, sve će više biti lepi žena. E, moramo na kratku pauzu. Izvinjam se i to. Kod nas je jedna srećna pauza, smo jedna srećna televizija sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, kratka pauza i brzo se vraćamo. Čuli ste, poštovani gledalci, i posebno vi dame, o čemu ćemo pričati. Uživat ćete sigurno. Emisija postaje ručka, dakle, pričamo o muško-ženskim odnosima. Nadam se da ste uživali i u ovoj kratkoj pauzi, kao na početku emisije. Nastavljamo. Dobar dan, prvo još jednom, Dušan, i ti si sad došao. Pet muškaraca. Dobro, mogu ja i sebe da računam, mada imam polužensko ime. Sumnjivo je dosta, ali ureduje mi se. Dobro, pa dobro, tri sina, ali mi to nešto ne mora ništa da znači. Ej, tri sina, nemoj mi više da mi pominješ uopšte. Dobro. Ko zna koliko ih imamo, ajde. Nemoj nikom pričati, dobro. Evo, da krenemo ovako. Šta je dozvoljeno muškarcu u odnosima, a ženi nije? Pa ja mislim da je u današnje vreme svima sve dozvoljeno. Misliš? Pa tako mediji predstavljaju, tako... Vaspitavamo decu, tako čitamo, takvi su naslovi, tako ne smemo više da se udvaramo, ne smemo više da šaljemo ne znam ni ja kakve poruke ovakve ili onakve sadržine. Tako da čini mi se da je sve dozvoljeno, a da ništa nije dozvoljeno. Aha, može se tako reći, Ivane? Mene pitaš, pa ja mislim, s čim sam krenuo, pa znači nije mi baš sve jasno. To kažu kad se tako počne odgovor. Kako kažu učiteljice, nemoj mi sa pa počinjati učenje. Naravno. Ali, imamo promenu, to je nesporno. Ovdje ima dosta vremešnih ljudi, da tako kažem, ne bih rekao starih, nego vremešnih, koji se sećaju nekog vremena kada je muškarcima bilo dozvoljeno rizično ponašanje, znači skitanje, 10 uveče, 12 uveče, muškarac može sam da šeta ulicom, svašta se tu može i događati, devojka sama u 10 uveče, 11 uveče, to nema šanse. Sada se i to događa češće nego ranije, ali još uvek ja mislim da ti stari principi žive u mnogo ljudi u našoj sredini. Kad kažem stari principi, to znači kvod licet jovi, non licet bovi, što je dozvoljeno Jupitor i nije dozvoljeno volu, odnosno što je dozvoljeno muškarcima, nije dozvoljeno ženama. I da više od tako dalje, rekao bi sobe još jednu rečenicu, anatomija je sudbina. To je Čika Freud davno rekao i ja sam i dalje zagovornik toga. Anatomija je sudbina, znači počeo od seksa, ajde ko o čemu, deda o pileti, baba o uštipcima, uprimiti u svoje telo nije isto što i gurati u neko telo. Velika razlika u psihološkom smislu, kako god hoćete. Ima naravno osoba nove generacije koja kaže, mamo, to ja mogu just like this. Just like this je bilo nekad za nas muškarce. Danas ima i devojaka, ali sve kad saberemo, svi će vam kazati da bi devojka to uradila, potrebno je i emocija i svega toga malo, malo više vremena. Mi muškarci, just like this. Ne, sve ovo je interesantno kad je spomenuo Boga i vola. Jednom dozvoljeno, nije volo. Ko je u tim odnosima... Više ispada vo ako Bog, u metaforičnom smislu. Jupiter. Zahar. Pa ja sam navikao da astrolozi odmah kažu ono što ja nisam ni pomislio. Ja uopšte verujem u astrologiju zato što sve u što sam verovao više ne verujem. Prema tome, meni možete prodati bajke, laži svih vrsta. Ja sam jedna skupina, jedan od pobornika novog pokreta koji se zove lažigaće. Postistina. Lažigaće. Ne, a znaš da je najnovija reč postistina. Pazi, postistina. Naknadno. Postala oksfordska reč godine pre dve godine. Da, bila je proglašena. Postistina. Zato što se... Šta to znači, ne znam. Što se potpuno izgubio kriterijum šta je to laž, šta je istina. Meni se čini
da mi bolje živimo od laži nego od istina. Niste mi odgovorio ono što sam ja tebe pitao. Koji tim odnos je muško-ženskim, pošto je rekao što je dozvoljeno Bogu, nije volu, ko češće ispada ovaj Bog u metaforičnom smislu u muško-ženskim odnosima? Govori svog ugla. Ja mislim da žene, zahvaljujući tome što imaju specifične samodržanje koje im je Bog prodario, da budu jače jer iznose novi život, da su one jače. Prema tome, svaki čovjek koji je jači, on je pametniji. Kako to misli? Pa eto, mislim, evo od nas... Kako gažu klada, kako ono valja klada. Ajde, budite pošteni, setite se svojih susreta sa nekim ženama. Dobro. Neka digne ruku onaj koji bar jednom do dva puta nije bio budala. Pa dobro, 50% ispane, ja evo priznajem. Ja, meni se dopada, izvinjavam se, vaša konstatacija da su žene jači. Jači pol i ja mislim da svet zapravo grešimo. Svi mi koji mislimo da su muškarci jači pol, ja zapravo mislim da su muškarci lepši pol, a žene jači. Mi se prvo ne šminkamo, ali tako? Nemamo tu potrebu za ulepšavanjem, za skrivanjem nekih mana, bora. Ne farbamo se, to pod jedan muškarci. Dobro, to je bilo do francuske buržoaske revolucije, onda smo se lišili štikli, perika, rumenila, karmina, karnera i sve to. Pod jedan. Pod dva... Pod dva, ako govorimo zašto smo lepši pol, muško telo se lakše pokriva nego žensko. Znači, žensko telo ima manje tabue vezano za muško telo. Samim tim muškarac... Šta će čuješ, šta će ti kažu žena kad počne se javljati? Samo da završim. Muškarac drugačije propada. Ja bih rekao da muško telo lepše propada. Kako stari, muško telo ipak ostaje nekako takvo muško i primamljivije je možda pristojnije zagledati nego... ženu neku koju da se... Ne, generalno. Pa nije generalno. Ovde nema ničeg... Zle namere. Ni zle namere, niti ciljam na neki seksizam. Nego jednostavno, žena kad se raskoka, popularno rečeno, to mnogo ružnije izgleda nego muškarac koji se... Evo da vam pomogne. Ugoj ili propadne, ne znam. Da vam pomognem u tezi. Dakle, to sam ja pisao pre 30 godina, ravno. I napali su te odmah. Ali kako? Napali su, ali ja sam dokazivao. Kako? Do 15. nećemo računati, to su deca. Od 15. do 45. ja prihvatam da je žena lepši pol. Od 45. do 80. kako danas život traje, muškarac je lepši pol. A tu ima malo više godina nego od 15. Ja bih to smanjio, profesor. Dobro, recimo do 45. ovako. Dobro, sad malo se ja pretjerali, ali nema veze. Koja godina gore, dole, recimo. Ali to je 30 godina, tamo je 35 godina. Zašto? Tačno ovo. To se zove turgor kože. Zato sam zaključio da vam pomognem medicinski. Znači, postoji podkožno masno tkivo koje kod žena često veće nego kod muškaraca, specifično, mekano i odlično ste kazali. A onda porođaj i pre toga. A kad sam ja to formirao? Kao mlad lekar ja sam radio na internom odeljenju u mojoj Bijeljini koja je blizu tvoje Loznice. I kad pregledam deke i bake od 70 godina, kao internista, mladi, stavim slušalice, znate, ono telo, muljate po trbuhu, pregledate jetru, pregledate, podižete grudi, dojku, da ne kažem, to sve, deka čvrsto, ako to sve, potpuno drugačiji doživljaj. Onda sam to sve posmatrao, naravno istraživao na nudističkim plažama, pa me i to zanimalo, vizualni neki doživljaj. A da su žene jači pol, 5 godina duže žive. Rađaju. Rađaju su drobljak. Šta kažeš na ovo? 5 godina duže žive. Šta kažeš na ove? Ja bih pre rekao da su žena lepše ipak, bar meni ovaj... Apsolutno se slažem. Apsolutno se slažem. Dobro. Ok. Ko šta sme, ko šta ne sme. Pa evo, trenutno svi smemo sve. I jedni i drugi. Evo, jedan moment. A drugi moment, potencijalno... Muškarac koji ima više žena je interesantniji drugim ženama. Je li tako? Sad ta žena potencijalno kad taj muškarac postane njen, ima želju da ga skloni sa tržišta, da bude samo njen. A muškarac, da li želi ženu koja je imala puno partnera, to je... Mi smo potencijalno malo posesivni. I to je velika greška kod žena. Što se zaljubljuju u mangupe, onda hoće da ih menjaju.
Jeste. A onda hoće da ga promeni, da ga napravi. Istraživanja su pokazala ovo isto interesantno. Ja sam uvek govorio, ja sam imao mnogo nekakvih brakova, razvoda i često sam bio sam. I godilo mi da kažem da sam sam, dakle slobodan, računao sam imam lakši prolaz kod nekih osoba. A to znači da su onda sve žene vaše? Ne, obrnuto, obrnuto. Istraživanja pokazala da su mnogo interesantniji zauzeti i muškarci i žene. Drugima za odvaranje. Kome? Naravno, onaj ko voli rivalitet, očigledno. Oni što ne žele da se vezuju, pazite. Ovo je devojke, hoće da imaju vezu, ali hoće da imaju slobodu. Svaka osoba ima svoje svesne želje i nesvesne potrebe. To profesor zna bolje od mene. I sada devojke koje se kažu lepe za te zauzete muškarce, kaže, ne mogu da nađem slobodnog. Ja samo pitam, a šta bi bilo kada bi našla slobodnog? Kako oni kažu, svi oženjeni ili su oženjeni ili... On bi htio da se žene. A njoj brak, pazi, ljudi se boje braka u današnje vreme. Ovo je jedno jako egoistično društvo, razumeš me, gde je to ja mnogo veliko i kod žena i kod muškaraca, razumeš? Mi imamo žene, žene imaju jedan hromozom više, one su jači pol, one ne srađaju. I to je opšte poznato i nauci. Ali upravo one kreiraju te neke relacije i odnose i one se pitaju. Prema tome, ko više... A šta su mi zamočići? A sad dolazimo do vrlo važne teme. A šta je suština braka? Zašto? Suština braka je smisao života. Profesore, mogu da kažem nešto? Dobro. Bog je rekao, odnosno Isus je rekao, gde god da se dvoje i više u moje ime, ja sam sa vama. U prevodu. Mi smo kao leva i desna cipela. Znači, smisao života. Mi sebe najbolje upoznajemo kroz partnerske veze, jer taj partner je naše ogledalo jednog dela... Sve u redu, ne pričamo to. U horoskopu, izvinite, profesore. Ascendent, to je kao neko ja. U stvari, to je lažno ja. To je uloga koju čovjek preuzme na pozornici zvanoj život. A sedma kuća koja predstavlja partnera je pravo ja, odnosno ti sebe nađeš u partneru i onda neko stalno pljuje svog partnera, u stvari on pljuje po sebi. Nije mi ideja bila partnerska veza nego brak, znači papir, odlazak od matičara. To je suština, jer partnerska veza, imate partnerske veze. Prvo, svi smo imali mnogo, kaže, za brak je potrebna ljubav. Kako, svi smo imali mnogo ljubavi, a nemamo toliko brakova. A nemamo toliko brakova. Postoje predbračne veze. Čekajte. Gde mi preskačemo? Šta hoću da kažem? Hoću da vam kažem nešto, pa razmislite o tome. Znači, istraživači, opet se pozivam da istraživači su zaključili, prvo, lakše živeti u dvoje, naročito u starosti, mi stari ljudi to znamo, ali kažu da je brak najbolja, još uvek najbolja institucija za podizanje i vaspitavanje dece. Naravno. Tu je kvaka. I to je ideja, jer kad pogledate, što treba da idete kod matičara? Idete tamo da vam društvo nekim papirom potvrdi da se vi volite. Da se vas dvoje volite. Ne, ne, da ste se vi obavezali. Šta je obaveza? Da se vi obavezujete odgovorno. Zbog podizanja dece, kažu svi. Dobro, nije samo smisao deca. Zato što vi možete živjeti, ljudi žive u nekom stanu kod nekoga tamo. Šta neko pogine, kako će se delimo vina koji su gledali. Živimo zajedno lepo. Brak je, profesore, moram vas prekinuti. Brak je, prijatelji dragi, zapamtite, brak je ekonomska zajednica. Dobro, naravno. Dvoje ljudi koji se razumeju, poštuju i vole. Nije lako uvek napraviti tu ravnotežu i harmoniju, ali je to jedna institucija koja čoveku, pazite, samim tim i ekonomski, pomože da preživi dve plate, ove nisu isto kao jedna. Druga stvar, ovaj čovek se tim potpisom obavezuje na neke stvari. Dušane, mogu samo nešto kada gledalcima? U kadru vidim upravo našeg novog prijatelja, Herbiko. Dakle, sam pozovem gledalce da ostanu do kraja emisije. Biće na kraju i jedan lep poklon. Na koji način to ćete čuti? Nastavi, Dušane. Izvoli, došli smo do braka, jesi te prekinuo? Došli smo do braka. Hoću da kažem. Pazite, profesore, uz dužno poštovanje prema vama i prema nauci, astrologija je mnogo, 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 mnogo starija nauka. I pazite, u astrologiji imate petu kuću neku koja govori o predbračnim vezama. Ne, izvini. Ne razumeju svi to što znači. Vanja, molim te da me razumeš. Ja sam astrolog, pozivam se. Ne, biće ti jasno, dozvoli da ti objasnim. Znači, peta kuća je predbračne veze. Ti ne možeš da uletiš u brak, a pri tome nemaš pojma u 21. veku gde si šupalj dok se ne pipneš i onda ti počinješ da se obučavaš na svojoj ženi ili mužu i onda kroz tu neku obuku se zgadite jedno drugo. Prema tome danas te partnerske veze
treba čoveku da pomogu da upoznaju suprotni pol, da upozna sebe u kontekstu reakcija. Bez kilo soli, pa mi je narod naš rekao, bez kilo soli ne možeš upoznati nekoga. A ja tvrdim, u umerenom pojasu četiri godišnja doba, ja sam živio u Africi gde nemaju četiri godišnja doba, kod nas se drugačije neko ponaša, zimi drugačije leti, to isto ima važno. Ja mislim da mi mlatimo praznu slamu. Svako će reći... Svako ima svoje. Ono, neka filozofija. Ono što ja instinktivno kao čovjek koji ima određen hod vremenski i koji sam prolazio kroz razne prilike, usko povezujem razvoj društvenih sredstava kojima se mi danas služimo, oni koji koriste bračno života i ljubavi, a oni koji uveliko štete. Vi ćete danas vidjeti da je libido potpuno prenao velike svoje prinadležnosti na mobilne telefone, jer gde god uđete, svaki razgovor, umjesto ljubavni, napipkanje jednog besmislenog nadanja da će se dogoditi nešto više od onoga što se možda može dogoditi odmah sa tim čovjekom. Ti mobilni telefoni, to će moj prijatelj Marić bolje da objasni, u stvari su jedan simbolični deo otkinutog libida od oba pola. I oni su uvod u jednu katastrofu koja je nesaglediva. Jer to sad su mobilni telefoni, a kad počnu da se proizvode mobilni reproduktivni organi i ostale stvari koje ni Tesla nije mogu da sanja, ozbiljno vam kaže to. Mi ćemo se pretvoriti u jedno tehnološko društvo, ljude, mašine i naš je život potpuno besmislen. Sad ti kažem, vama kada je došlo do mobilnih, molim te, ne bih želeo da zvuči, da ne zvuči malo onako, ali istraživanje jedno američko kaže da kod mladih 90% masturbira levom rukom, u desnoj drži mobilni telefon. Da su održivan 90%. Pazite, to čitao sam, to je istraživanje. To nije sporno. A nije sporno, u stvari, to se zna. Ali užasne podatke. Kad pominješ promene, mobilni telefon zamenjuje ženu. Čerka u Dallasu i javlja mi da je sada jako moderno, to su Japanci prvi krenuli, kupovanje lutaka. Lutke su kao koža, što kažeš ti, organi, intimni, sve, moza, glava. Pa programi, pazi sad, programi. Znači, možda kupiš, a žali se jedna žena kako muž potrošio više para na haljine koje kupuje lutki nego što ona potrošila. Ali program, veštačka inteligencija. Te možete kupiti lutku koja razmišlja i voli diskusije o filozofiji. Pa lutku koja voli diskusije i napunjena programa o sportu. Pa lutka koja priča šale, možda i astrologiju i tako dalje. Pa psihologiju. Komponuje. Pa ova sa filozofijom, jedan voli filozofske diskusije. Pita o nju da je zezne. Kaže, kako ti znaš da si lutka? A lutka mu ima program, kaže, odgovara njemu. Kako ti znaš da si čovek? Homo sapiens, pa čak i to. Što će reći da će samo pacovi i kunići i neke životinje voditi normalan život, jer su oni pobegli duboko u okean ili u neke rupe. A ta Amerika je 30 godina ispred nas u mnogo čemu. Ja mislim da ćemo biti u toj fazi. Prema tome, u čovjeku kao vrhunskom živom biću, vrhunskom debilu trenutno, ostaje vrlo malo vremena. Vidim, mislim na sve, zato što su... Pazi, Vanja, vrati samo firmu nazad 20 godina. Ne, recim na koga misliš, na muškarci, na žene. Ma sve mislim, pazi, mislim na ljude, razumiješ? Nemoj da mi vređu žene. Pre 20 godina samo, pazi, dok je bio pager. Sad zamisli, ti onaj pager, pa nazoveš, pa onaj tamo prenese, javi se, pa ti kome javi se tamo poruka. I sad odjednom ti na touchscreen, pazi, šalješ mailove. Ja ne znam gde sam dobio poruku. Da li SMS, da li Viber, da li WhatsApp, da li ovaj, da li Messenger. Te luda kuća, telefon je postao džungla. Kuka, tražiš nešto u ormaru u kom je haos. To je sad mobil. To je odredilo odnose, Vanja. Pazi, to sad menja. A pre si morao napišeš pismo, zalepiš marku, pošalješ pa čekaš nedelju dana. Pa poljubiš sa onim Karminom i unutru onome ostane dragi. Ajde, kad mene pitaš da ne budem preterano pametan, pitam mog prijatelja Marića koji provereno zna šta ja pitam, nije li deo na neki način libida od nas preuzeo ovaj mobilni telefon?
Počnimo od toga. Da, ja sam i o tome davno pričao da je sve postalo instant i mi bi uživali kada bi mogli imati instant erekciju. Pritisne i rešen problem. Ne mora erekcija da bude posljedica komunikacija i tako dalje. Pobacanje mobilne. Jer je bilo instant coffee, instant ne znam food, instant ovo ono i tako dalje. A ovo je čudo jedno. Dakle, mladi, mi još ne znamo kakva mlada generacija raste. Pa njima 5 sekundi nešto zna. Šta znači nama 5 sekundi? Ne znači ništa. A njima nije se podigao, nekad je bilo podigao se sistem, ono, kako ovo sporo ide, zašto sporo? Pa to je neverovatno. 5 sekundi im nešto znači. Ne, ako neko nekom ne odgovori, profesore, za 5 sekundi, to je tragedija. Pobegli smo teme. Evo, molim, ja dolazim ovde, izvini. Pazi, dobijam poziv, kaže, mogu da pričam u saobraćaju. Ej, pogledaj, poslala sam ti poruku, odgovori mi što pre. Za volanom, izvoli. Ludilo mozga, izvoli. Evo, prokomentarisao bih temu od pre 5-6 minuta od gospodina Marića, kada je rekao, kada imam partnera, partnerku, hoće me i drugi, a kad nemam, nikome neće. To je fenomenološki, da kažem, uobičajena stvar. Što se više družimo sa partnerom, partnerkom, na neki način zračimo na taj način. Što više imamo seksa, to nam više nude, otprilike. A kad neko nema neki period, otprilike presuši mukica skroz i onda i ne zrači na taj način i onda da beže svi od njega. Pitanje, ako je neko oženjen, to kod znate, muškara, za ako mene žena uvijek obrnuto, bio problem ja ući u tuđu neku vezu, kako ću ja sada ući tamo, ona je udata, neki tamo jadni muž, ja treba da vara sa mnom. Mukica ono neka, sve, tamo što kažem. Da, mukica, to nije u redu. Nema mukica. Ali za logično je zaključak, pošto ovaj koji je slobodan, sad pogledam, vjerojatno mladi ljudi slobodni nego mi više manje oženjeni, on možda rizik bolesti, ko zna šara tamo ima 5-10 i sve. Pretpostavlja se da neki muž je zgodniji za avanturu, ako je samo u pitanju jedno avantura neka i tako dalje, neozbiljnija veza. U tom smislu zauzet čovjek nije perspektiva. Nije ni bitno da li ta osoba to koristi. Neko će koristiti, neko neće. Ali je atraktivniji, privlačniji drugoj strani taj koji već ima partnera, partnerku, taj koji već ima koji je razradio biznis. Ma to znači možda nekome u drugim očima da je taj po nečemu dobar. Na nesvesnom nivou da je po nečemu dobar kad je već zauzet. Jeste. A onda kao, ajde, uzeti to nešto. Pošto čitamo svi novine, pa možda to neko ne gleda stalno, neko naleti, dakle, govorimo o reality programu. Imate tamo sad, imate i seksa uživo, ili tako? Te dame koje pristaju na to, one odjednom pojavljuju se u javnosti, u štampi, ali su pod ono, kako bi se rekao, crno karakterisane kao, da ne kažem, izraz, dok je muškarac ljubavnik, ili tako? Oboje su radile istu stvar, oboje su isto plaćeni. Jedno je, dakle, karakterisan crnim bojama, a drugi ružičastim. Zašto to tako? Zato što, to je sad biološki, od testosterona, koga ima kod muškaraca 10 puta više nego kod žena, kao hormona, imaju ga i žene, on se optužuje da je u libidu, ti si pominjao libido, dakle, on je taj koji nas postiče. Nekoga ima više, nekoga ima manje. Naravno, to je individualno dozirano. Pošto ga muškarci načelno imaju više, muškarci to kreću. I muškarci, ja sam to skoro govorio, to je fina paralela. U 9. godini života, ako bi to... Nisam mi odgovorio direktno. Sad ću ti odgovoriti. Znači, to podstiče nas muškarce da jurimo... Znači, u 9. godini je kao šoljica kafe, u 16. godini 8 litara govorim koliko narasta testosteron. Pa taj mladić, adolescent, već od 15. 16. godine samo vidi tamo grudi, ono, erotika, masturbacija u glavi, sve ostalo. Mnogo je to sve više kod nas muškaraca nego kod žena. Jer iza toga stoji razlika u biologiji. Razlika u tom testosteronu. Hormoni su čudo. Hormoni najviše određuju... Samo imamo na vezi nekoga, pa ću vratiti pitanje. Nismo se onda razumeli. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste zvali i malo ste čekali, izvinite. Ništa, ništa. Jedno pitanje kod profesora doktora Marića. Recite. Ja imam 72 godine. U braku sam 49. godina. Radio sam ceo život u Njemačkoj, ja i moja žena. U penziju sam imao 6 godina.
kroz moju penziju bio sam ovde, da kažem, u našoj Srbiji 5 godina, sam po par meseci. Žena mi je otišla u penziju pre 2 godine i zadnje 2 godine sve mi se promenilo u životu kod mene i žene. Tako da smo sada momentalno u razvodu braka, odnosno odvojen. Imam 2 stana u Njemačkoj. Iz jednog stana ona je izašla, prešla je u drugi. U ovo vreme, dok sam ja sad ovde 4 meseca momentalno, a vidim što pričate za taj mobilni telefon. Taj mobilni telefon je ceo život puno ljudima i brakova pokvario. Kao i meni i mojoj ženi, iskreno da vam kažem, zadnje 2 godine bio sam tamo, nisam bio ovde, doživio sam, video sam, sve se promenilo kroz taj mobilni telefon. Primetio sam da ga se ne odvaja od njega, a kad dobije poziv, ode u spavaću sobu pa priča da ja ne čujem. Pa su tu postali problemi kućni. Na kućnom telefonu, kad zove, onda uzme pa poništi. Sad sam ne znam šta da radim, kome da pripadam i kome da se okrenem. Mogu da vas pitam, koliko vaša supruga ima godina? Ste vršnjaci ili... Moja supruga ima punih 67 godina, sad je počela 68. A ja imam 72, sad iduće godine počinjem 73. Da li je ona inicijator razvoda? Molim? Da li je ona inicijator razvoda? Pošto ste rekli da se razilazite. Pa, inicijator razvoda u tome što sam primetio da se ne ponaša ono kao što se ponašala pre u zadnje 2 godine. A te zadnje 2 godine sam dosta primetio i vidio i na samom mobilnom i na kućnom telefonu. Uhvatila se par kolegica tamo. S njima izlazi, odlazi, dolazi. Kad joj postavim lepo pitanje, kud ti ide, šta ti radiš? Moj problem, ja idem kud ja hoću, ja radim što ja hoću i ne može mi niko ništa. Evo, ima objašnjenje i to su ljudi istraživali. Naravno, pošto se produžio život, onda su istraživali psihologiju osoba posle 50. i neke godine. Naravno, žena posle... Ovo su zaista zrele godine. Naravno, posle žena posle menopauze. 50. godina, 49. 50. to je, ne može više da bude majka. I sada događa se jedan fenomen, opet hormonalni, menjaju se značajno hormoni tada, postmenopauzalni entuzijazam. Javlja se kod 1% gotovo 50% žena. Posle 50. godine i u Americi su zaključili sa dobro, nismo mi Amerika. Nemojte profesor Ameriku, da oni su ludi. Naravno, nismo mi, ali su ispitivali oni na 100.000 milion ljudi i zaključili da u 2/3 razvoda inicijator posle 60. godine je žena, a ne muškarac. Pa zašto upravo pokušavam da kažem? I što se događa, samo nešto da kažem. Javlja se jedan fenomen posle 50. godine, to je takozvani empty home, prazan dom. Prazan dom podrazumije da tada se ide u penziju, s jedne strane deca odlaze od kuće i sad su usmereni jedno na drugo. I sad, ako je ženi dosta, kažemo, neću bre više da ti perem ni tvoje... I tad na videlo izlaze sve mane, koje su se gutale. Entuzijazam ima veze i sad... Hoću da živim sama i tako dalje. Čekaj, taj entuzijazam se odnosi na seksualni život ili ne? I jedno i drugo. A to su ipak neke prične godine. Ovi ljudi žive u Nemačkoj, pazite. Da, žive u Nemačkoj. Oni posvete, ne, oni su radili u Nemačkoj, to je problem. Posvete život biznisu. Tamo se radi od ujutru do uveče. Da. Ti tamo 40 godina radiš i kad odeš u penziju, onda vidiš šta si izgubio. Pa Nemci počinju da žive kod ovu penziju. Onda idu po ovim brodovima po Dunavu, idu tamo, idu ovamo, vode i šetaju ko vašarske mečke. Zato sam i pomenuo Ameriku jer ima sličnost. Kada odu ljudi u penziju, onda shvate šta su propustili u životu. I jednostavno žena je podigla decu, neće jednostavno, hoće slobodu. Želi da ne dokladi nešto. Pazite, javio se dečko iz osnovne škole. Ima i toga. Pazite. Mobilni telefon je đavo, kažu, dokolica. To ti je đavolji posao. Kad imaš višak vremena, nemaš obaveza, a sa svih strana te bombarduju. Nisam slučajno pomenuo prazan dom, jer kažu opet istraživači, to je bitna biološka razlika između nas muškaraca i žena. Žena već od malena ima taj program brige o drugome i ne ga drugoga. Majčinski instinkt. Bravo. Ali ja moram da brinem o pauzama. Samo još ovo da kažem. Da li izgubit ćemo ovoga? Od malena u drugoj godini, trećoj godini kao pogrešno dečacima daju automobile, pištolje, devojčicama, kupimo lutku, ja
Japansku. Ne, pokušali su obrnuto isto. Radili su sve ljudi istraživanja. Pa daju kamiončić devojčici, bebi, a ona slipi, slipi, little traki, ljulja ga i uspavljuje kamion. Moramo na pauzu. Izvinjavam se kamionima, kamionđijama, pardon. Idemo na srećnu pauzu. Počnemo gledati u emisiju posle ručka. Hvala onima koji nas gledaju od početka. Dobar dan onima koji su se sad uključili. Dakle, pričamo o muško-ženskim odnosima. Ja sam negdje pred pauzu pitao, dakle, kažem, neko slučajno leti, neko gleda ove reality programe i onda imate tamo i seks uživo, ono kao noću. I sad ženska, dakle, iz tog para, ona je, da ne kažem, na K, ona... A muškarac je uzdignut. On je sad ljubavnik, je li tako? Zašto je tako? Zašto ono što u istom, u nečemu što bi trebalo bude spoj muškarca i žene, neko se tu proglašava prljavim, onaj drugim čistim? Zašto je to tako? Možda zato što se od muškarca očekuje da bude osvajač, a od žene da je čuvar. To je što je nekako od pamtiveka. Žena rađa, žena čuva ognjište. Znam, ali svi znaju da ova nema više ognjište. Nema više ognjište, da. A od muškarca se a priori očekuje da je osvajač i da osvoji sve i za ognjište i da donese u kuću i sve to. I možda zato ga to čini... Ovo mi je malo suviše filozofski. Ja sam to tumačio biologijom. Kružić i strelica je obeležje muškog pola. Kružić i ovo je pasivnost. Krst dole je ženski pol. Znači, ona strelica, to su spermatozoidi, to je pokretno. Dakle, mi smo u akciji, mi smo ti koji krećemo. Mada imam ja i onu tezu, žena bira muškarca koji će nju da odabere. Znači, ona daje neke početne signale, pa on misli da je ono... Onda bi se u narodu rekao, profesor, dok kučka ne makne repom, žukac ne može da... Ali to je biološki tako. Ne, pa možda se zahrano nabliti iz ugla. To su uglavnom, na neki način, poluestradni ili estradni ličnosti. Zašto je to tako? Je li to i na estradi tako? On je, dakle, lovac koji je uspeo, ona je, da ne kažem, pa ne, ja lično mislim da je žena... nešto što je opevana kao uzvišena. Jedno uzvišeno stvorenje, jedno stvorenje koje je soneti silni, muzička dela posvećeni. Mnogo više nego muškarcima. Ja ne mogu svetim nekog dela. I sad si njoj zamera ako je zbog prirode. I sad ona smatra da je taj seksualni čin nešto što je duboko skriveno u jednoj estetici ženske ličnosti. A muškarci su osvojači, to su švaleri, to su Rambo tipovi, to su mačomeni i tako dalje. Kad pominješ to, čak i ovo da ti dam, pa ti nastavi, čak i čednost, onaj Eros je dečačić, beba sa strelicom. Tako je sa strelicom, o tome se radi. Mi pričamo o životu, ono se događa svaki dan na televiziji. One su, da prostite, kurve, oni su ljubavni, oni su uspešni ljubavni. A za koga? Za publiku, to ti je ono... Za seljake, brate, evo ja ti kažem za seljake. Ne, Vanja, ali zar ti ne vidiš... Ti gledam šta se radi tamo. Čekaj, i ti, izvini, molim te. I ti, i svi mi pričamo o televiziji i mobilnom telefonu. Pa mi smo homo technicus. Mi smo izgubili ljudskost potpuno. Homo za glupikusi, što bih za glupi. Ko je pričao o moru, o kupanju sa ženama, o zalascima sunca, o čemu? Je li to ne postoji? Jer svet prestao da postoji zbog televizije i mobilnog telefona. Šta je to televizija? Za mene je televizija jedna komunikacija između ljudi. I sad ovdje čovjek ima emisiju, čovjek ima emisiju. Ne, baš iluzija. On govori pro domo sua, u korist svoga posla. Ali ta iluzija mora da bude podeljena na jedan deo koji je čista estetika, jedno vaspitanje ljudi, jedno upućivanje na neke staze koje... da skupiš mišljenja iz celog sveta i da edukuješ ljude. Ali kažu što nije bilo na televiziji, nije se dogodilo, je li tako? Što nije bilo na društvenim mrežama, nije se dogodilo. Da, to je danas je bilo što novine nisu odjavile. Anja, molim te, pošto idemo u te reality programe. Ne idemo, ali samo sam uzao primjer. Pazi, gostujem. Možda ću u ponedeljak gostovati ovdje dole. Čekaj, ti hvališ ili se žališ? Što moraš da mi kažeš? Ne, ja se hvalim. Dobro, idemo dalje. Znači, to su stereotipi da su devojke koje spavaju u realitima ovo, a muškarci nešto drugo. To su gluposti. Ti momci i devojke su 9 meseci u jednom izolovanom ambijentu. I nenormalno bi bilo da nemaju potrebe. Znači, znamo šta je biologija, radi. I sad kad se to desi ispod pokrivača, niko ništa ne vidi. Da te pitam, jel ti imaš potrebu kad imaš potrebu da kažeš molim kameru, imam potrebu?
Kako, kako je? Vezi, ima kamera sa seksom sad u reality programu. Ima. Bili ti poslao čerku, izvini, sa 6 pokrivača i da se svi znaju da je tvoja čerka i da sad mislimo... To je sad bitno, sad to moje i tvoje. Nije moje, tvoje. Pazi, to ti je, vidi, sad, Zahare, ti si ovaj čovjek umetnik, razumeš me. To je upravo kada se, recimo, tip zabavlja sa 20 godina mlađom ženom i kažu, mogla bi da ti bude čerka, kaže, moglo bi, ali nije, jebote, razumeš? Mislim... Ovaj, šta bi sad bilo kad bi bilo? Ti ljudi su tamo, ti ljudi, određeni profil ljudi koji želi ne govorim, da se ja takmiči. Njima govorim, zašto ih javnost tako doživljava? Zašto doživljava ih javnost kao... A koja je javnost? Ja pričam sa ljudima tu, pazi, ja pričam sa ljudima, gledam njih dole uživo, ja nemam taj utisak, ovaj, bilo je frke, to dole, ovaj, recimo, otac od jedne devojke koja je imala dole dečka, pa je spavala sa njim, pa je bilo strašno. Znaš, ono, njega sramota. To je više sramota ljudi. Ali, pazi, ja kažem, koliko večera smo maka i devojaka to rade u Beogradu, samo nisu pod pokrivače. Nisu pred kamerom, izvini, nisu pred kamerom. Ovo nije naivna tema i tu temu su razglabali mnogi filozofi. Schopenhauer je rekao, ovo o čemu ti sad pričaš je zato što za godinu dana žena može da rodi samo jedno dete ili dvojke, trojke, ajde, a muškarac može da ima 100 dece za godinu dana. E, tu je, kaže, biološka razlika i zato je dovoljan jedan petao i 10 kokošaka i tako dalje, da sad ne pričam sve druge šta je u biologiji. I tu je ta razlika zašto žene treba budu suzdržane što se tiče seksualiteta, pa samim tim, ako nisu suzdržane, onda ide ovo, a muškarci treba da... Ali, profesore, to samo na Balkanu. Vi ako pogledate šta se dešava u Evropi, pazite, Nemac ne smije da pita ženu gde je bila kad se vrati kući iz švaleracije, prijevi ga za nasilje u porodici. Evropa će propasti upravo zbog tako kretenski postavljenih porodičnih odnosa. To je bilo još pre 30 godina. A zamislite šta je sad? Kad je jedan Bosančeros, namjerno kažem Bosančeros, jer sam ja iz Bosne, naravno taj koji je u Švedskoj bio sa suprugom Šveđankom, tamo i pre 30 godina ona došla u Zoru i rekla bila s drugim muškarcem. I on se malo sporečkao sa njom kao što bi to logično bilo. Jednog momenta je opalio šamar. Znaš gde su ga strpali? U ludnicu, namjerno kažem, u psihijatrijsku ustanovu. I prijatelji njegovi su intervenisali da mi odavde, pre 30 godina, psihijatrijska sekcija, ja pisao pismo psihijatrima u Švedskoj da on nije lud, nek ide u zatvor ako je ošamario ženu, ali ne da ide u psihijatrijsku ustanovu. Pa nisu ni slučajno pogrešili. Kakva razlika? Taj balkanski običaj da muškarac posjeduje ženu kao auto, kao stvar, to je debilizam, to su prošla vremena. Samo ljudi koji mogu da prihvate upravo ravnopravnost i te relacije, dogod mi tako razmišljamo, pazi, to je pokazatelj da mi nismo izašli iz plemenskih odnosa, koje ja stalno potenciram. Vratimo se, ona je celu noć bila s drugim i ujutru rekla bila sam s drugim. Njegov izbor, da. Njegov izbor. Što je u ženju Šveđan? Ide razvod. Što je u ženju Šveđan? Jebe, ona ima pravo, razumeš? Naša očekivanja, profesore, mi kad uđemo u brak, mi svi očekujemo da ćemo od tog partnera biti stalno u ljubavi i da ćemo od njega napraviti to što hoćemo. I svi koji to hoće se razočaraju. Ja sam u drugom braku, vi niste u prvom braku. Znači, jednostavno, život ide, prilagođavaš se, upoznaš, vidiš da to nije to. Idemo dalje. Nema više to, kao firma. Pre se zaposliš u jednoj firmi, odeš u penziju iz nje. Sad. Ljudi imaju problem, još treba to kazati, ljudi imaju problem da se razvedu jer je razvod neuspeh. Razvod je neuspeh za onoga ko mora sebi da prizna da je pogrešno odabrao neku osobu za koju je mislio. Ne, nije on pogrešno odabrao. Pazite, on imao velika očekivanja i raduje stvari kojima je očekivao svog partnera od sebe. Pazite, u razvodu, kad je razvod u pitanju, jedan partner tera tog drugog. Pazite, nažalost, gospodin koji je zvao telefonom. Sveštenički brakovi, ovo nema razvoda. Nije to slučajno. Religija, crkva, imali su takve odnose hiljadama godina. Evo, gospodin Drabljak, kad smo malo zanemarili, moram da pitam nešto. Šta su tipično ženska, šta muška pitanja? Šta traže od vas? Šta im je nejasno u odnosima ovi? Vi kažete, vi ste savjetnik za... Pa evo, generalno i muškarci i žene koji imaju problema sa naći drugu stranu ili nekad jednu klinikinju sam imao, kaže, meni je lako da nađem muškarca, ali mi je teško da ga zadržim. Pa kaže, već imam trećeg muža i nije mi nešto najsjajnije, ni s ovim prethodnima.
hajde da vidimo šta tu promeniti. I šta je tu razlog? Šta se to ispostavi da je razlog? Pa ima puno različitih dinamika. Ali evo, jedna je meni jako interesantna, ali to je da li smo autentični ili nismo. Da li se trudimo da udovoljimo drugoj strani, odnosno kada se trudimo previše da udovoljimo drugoj strani, izgubimo sebe i onda kad izgubimo sebe prestanemo da budemo interesanti drugoj strani. I onda kad se neinteresanti drugoj strani, ona se ponaša prema tebi ili kao prema krpi. A kako se ovaj kad im kažeš to, šta, kako oni reaguju? Prihvataju li? Prihvataju, kažu. Aha. Aha, i kako, hoće se promeniti ili samo prihvate dekan? E sad, kako ko? Kako ko, naravno. Kako ko, do sebe, do sebe. Htio sam ovaj gospodu muškarci da spitam nešto. Da malo ovako... Imam jednu priču za prethodnu temu. Kad su muškarci mangupi, a žene nisu i tako dalje. A istu stvar uradili. Da. Jedna moja prijateljica, ovo je priča od pre par godina, lepa devojka, jako lepa. I pričam i svoju jednu dogodovštinu o svojim muško-ženskim odnosima, o svojim ljubavnim odnosima i kaže, jedan muškarac mi je bio onako potencijalno jedan od meni najbitnijih, ona priča, i kaže, on nije bio previše lep, naprotiv, nije bio lep uopšte, ali kaže, u toj interakciji kad smo se, evo, narodski rečeno muvali, kada mi je pokazao svoj telefon i kada mi je pokazao u svom telefonu slike devojaka sa kojima je bio do sada, kaže, ja sam poželjela da i moja slika bude u tom telefonu. E sad, na ovu temu još samo da dodam ovo, pošto ja imao... Zahar, što gledaj? Bukvalno to kaže. I kaže, to je bio jedan od najbitnijih muškaraca u mom životu. Da. Ona hoće da pobedi one, u stvari. Imao svašta u praksi. Jedno, opet kad pričamo, to je zgodno, 14 godina devojčica imala prvi odnos, seksualni već, tamo majka doznala, panika u kući, raste nam k... zadnje slovo A, je li tako što si ti rekao, i naravno dovode kod mene. A potpuno druga znači percepcija. Ona to kreće sa 14 godina, da je dečko bio sa 14 godina. Ona bi rekli muškarčina. Bravo sine, konačno si postao odrastao. Junačino, tatin sin i tako dalje. Ali, kad popričate, pazite, kako je to, ipak je to, jedno je kulturološki sve, ali ja sam biološki orijentisan, psihijatar, priznajem, i evo kažu da je suština u testosteronu, opet. Kod nje nismo to ispitivali, ali istraživanja kažu, te koje krenu sa 14 godina imaju isto navalu testosterona kao i muškarci, mnogo više, i jednostavno ona je toliko zrela, njeno telo je prosto govorilo da to hoće to... A kako to objasni roditelji? Objasnio sam sve. A ću da prihvate? Genetika. Ona je potpuno zrela. Samo je naučite kako da ne ostane u drugom stanju. Više manje ona znala neželjena trudnoća, da ne dobije neku bolest i tako dalje. Ali ona je imala partnera sa kojim se družila 6 meseci, što je relativno dovoljno. Dečko jedan. Jednostavno telo. Znate, kad devojčica, to je drugačije prvi put i to je delikatna tema. Znate, kaže, sve drugačice širile noge, pa došlo vreme da ja to uradim. Ne. Mora telo da poželi. A telo poželi zbog tog testosterona, pa petingovanje, pa grljenje, pa ljubljenje, pa maženje, da ne pričam sve šta je predigra. I jednostavno, kad telo poželi da se to desi, to tada treba da se desi, onda neće biti ni bolno i tako dalje, da ne širi. Pa lepo poruka omladini koja tek stupa u te testosteronske periode, odnose. Ljudi, možemo mi pričati šta hoćemo. Ljubav je jedina stvar koja će opstati i koja će spasti svet. Uprkos mobilnim telefonima, našim filozofijama... Emocija, samo emocija. Emocija i ljubav će postojati. Da, ali telefon je sredstvo prenosa te ljubavi. Napišeš, lažeš, mažeš, slikaš se. Pa čiji mažeš, onda ne voliš. Ako lažeš i mažeš, to znači telefon ti zato služi da lažeš i mažeš. A onda šalješ emotikone. Ti sve tvoje pesme slagu, bre. Ne, ja kad uhvatim neku devojku za ruku i kad osetim unutrašnje vibracije, meni ne trebaju telefoni. Ne treba ti da pošalješ onu glavicu sa tri srca, kao tri puta volim više nego drugu neku i drugu. Da se poznate u tehniku svijeku. Ne, ja ću vam priznati. Takozvani emotikon. Ja ću vam priznati, mene su formirale sve žene koje su me na vreme ostavile. Kako to? Dakle, objasnimo li? Pa lepo, ja recimo... Od 12. godine pa do sada, ja sam se svake godine zaljubljivao po 2 puta, 3 puta. I to su najlepši periodi moga života. To je serija koju bi mogo gledam do kraja života.
ne znam koliko danas traje. I danas traje. Prema tome, ja u to verujem i zato mrzim mobilni telefon, televiziju, priče o ovome, o onome. Jednostavno, ljubav postoji. Postoji li, doktore, ljubav i danas? Postoji. Ja često pišem na svojim knjigama kao posetu. Ljubav je čudo. Budite u čudu. Tako je, brate. A čekaj, ste čitali li ono, kako se to zove, Beogradska lektira? Imate digestovano kako gimnazijalci prepričavaju knjige za lektiru. Kako su prepričali Romeo i Juliju. Kaže, oni su iz dve ekipe, dakle, roditelji su u dve ekipe, kaže, oni se maze, ali se ne, ono, je li tako? Onda padnu u bedak i roknu se. I to im je prepričan cijela priča. Prosto uši malo nežnije, htio bi malo da vas vratim. Pa jeste, cijela priča je ispričana. I naišao, ona ga voli, preverila muža i naišao vozi kraj priča Ana Karenjina, je li tako, tako? E sad ovako, htio bi da vas vratim u neke lepe događaje, da se setite najlepšeg udvaranja sa one strane. Evo pokrenuo i ovo od tebe. Najlepše udvaranje. Sa one strane. Dakle, ne tvoje, nego žensko udvaranje da si ti doživao. Aha. Da li si ga odmah ukapirao do udvaranja? Ili si bio upecan pa je bilo kasno? Da, bio sam upecan. Ispričaj ga, molim. Često sam. Ne, često sam bio upecan. Često sam bio upecan, ali kad kaže, otprilike, mudra rečenica, kaže, pošto vidi da tu zvone telefoni, ja se javljam raznim drugim devojkama, jesi li ti spreman da mi gradimo nešto ozbiljnije? Rečenica? Kako je to rečenica? Da li si spreman da gradimo? Rekao, šta ti to znači? Pa to znači nema više ovih telefoniranja, telefonski imenik pun ženskih imena i tako dalje. A graditi ozbiljnije to znači veza ide ka braku i tako dalje. Opasna rečenica. Dobro. Ali nisam ispričao, skupno da imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, gospodine Vanja. Hvala što ste zvali, izvolite. Hvala je vama što postojite, veoma sam sretna što ste me uključili. Hoću da pozdravim vas i vaše goste. I zaista imate temu, pa što ste napomenuli malo o parovima, ovo je sve što je gospodin Zahar rekao što dajete mladima, to jeste. Ali zaista dovodite uvijek dobre goste, imate dobru temu, ali nisu baš pouke neke za mlade. A da vam kažem za parove, ja ne znam stvarno šta tamo treba da bude, ako je moguće. Nećemo da pričamo. Pozdravim gospodina Dušana. Ali nećemo o tome da pričamo. Ali nećemo pričamo o tome. Mene interesuje ovo, muško-ženski odnosi. Da, slušam ja što vi pričate. A to mene interesuje. Jeste li vi, ko je danas dominantniji, muškarci ili žene u odnosima? Pa ja mislim da su žene. Žena, jel? Normalno. Ja sam sama, imam 65 godina. Dobro. Već 10 godina živim bez supruga. Televizija Happy mi je druga kuća. Dobro. I ja vas gledam i zaista obožavam vas i Jovanu. Pozdravljam isto vašu koleginicu i sve vas koji tu radite. Zaista imate svaki dan dobre teme. I kažem, jesu žene, jesu žene, jesu momci, ljudi, da, ovo mobilni televizor i ovo, to ste u pravu, potpuno da se sve razrodilo. Samo da vam jedan primjer kažem. Ja sam sinoć bila kod mog brata na slavi, da ovo nije tema, samo da vam kažem bez mobilnog. Oni sede za slavom i telefoni u rukama. Oni gledaju telefona, došli su na slavu, 15 momaka, nema ni jedne devojke. Šta reći ljudi? Pa to je u kafanama, sedi žene. Ja i pitam, momci, pa gdje su vam devojke? Pa kaže, pa kod kuće su, pa nema. Sram da vas bude. Sram da vas bude, nemate ni jedan devojku. Evo je na telefonu. Pa jedna je na telefonu, a to je isto. Ja sam baka, ja imam unučad. A kako ih vi učite da jednog dana budu... Pa dobro, to sve stoji, ja i ne učim ulicu daleko od mene, ja bih želela da i pozdravim, kad odvojite, moje su deca u Berlinu. Puno vas pozdravljam i hvala vam na emisiji što postojite i nastavite. Ima poučni tema, ali za mlade Boga mi nije baš tako poučno. Da spitamo kad ste rekli da su u Berlinu. Jel to govorite na njihovu sreću ili nažalost? Pa nažalost. Nisam radosna, ja sam sreći učivala pa sam vam rekla da je meni druga kuća televizija Happy, moje su deca daleko, ja sad tebi idem svoje unuke na punoletstvo, ni malo se što kažu nije, ali šta da radim, takva je sudbina, dragi ljudi, dragi gospoda,
Pa nisu samo moji, ali nije samo lepo. Moji su debeli. E, hvala vam veliko što ste zvali. A nisi mi završio priču. Hoću lepo jednu udvaranju. Ne, ne, sad ovo, ako misliš kako sam se ja udvarao. Može, ajde, izvoli. To je druga priča. Evo, dajmo neka... To ima čitav arsenal. Ali, pred toga da kažem, zanimljivi su prilazi. Vi se verovatno time bavite u vašoj agenciji da podučite. Različiti su prilazi i važno je imati adekvatnu rečenicu. Bar za početak. Gledam jednom filmu divno, on prilazi devojci tamo za šankom i kaže, ja mogu nešto da te pitam? Ona kaže, pitaj, jesi zaljubljena? Kako je to intimno pitanje, uopšte se ne znamo. Pa slušaj, kaže, ako si zaljubljena, da ne gubim vreme, dopadaš mi se ovaj pokoj, ali ako si zaljubljena, ne vredi. Ne, ona kaže, kako ti je zanimljiv prilaz, kaže, i krene tu dijalog. Ali profesori, pa to su Amerikanci, bre. Stoji jedan način. Pa ništa bez Amerike. Stoji jedan način, ali evo moje iskustvo. Ja sam imao, čak sam imao u neka rubrika bila neobično ljubavno iskustvo, neke javne ličnosti su pisale i tako da ne bih to, nego jedno drugo, a to je opet savjet. Na suze i na plač sam osvojio jednu prelepu devojku. Čekaj, si plako iskreno ili čekaj čega? Ne, ne, potpuno. Šta je bilo? Naime, znate, čuveno ono, barite, izlazite, nema, ne možda je zagrlija, kamoli poljubi i tako dalje. Vrlo jedno distancirano i tako ide to. Vozim je kući, letnje doba, jedan sat, pričam i ceo sat u autu, ali nema poljubca, nema ništa što je više manje. Mučim se oko toga. Jednog trenutka, noćni ti razgovori posle ponoći, u autu pred njenom kućom, ja se nešto otvorio, počeo da pričam o svom detinjstvu, kako se ja rastao bez oca koji je streljan, pa ja se zaplaka, nešto rastuži, ona me zagrli, ja odvijem, poče da me ljubi, ja još više plačem, ona me poče da ljubi i tako krenu. Doktore, ja sam duboko razočaran. Suze, fenomenalna stvar. Ja sam onda produbljivao te suze. Ja sam mislio da čovjek ide sa emocijom, on ide sa psihološkim trikovima. Ovo su trikovi. Pa to su trikovi. Ja samo znam. Pokazao sam plemenitost svoje duše. Pazi, kad meni dođu ljudi, pazi, pošto se ja inače bavim profesionalno, uglavnom su ta muško-ženska pitanja, i kada dođe do ove situacije, ja kažem, da li vi znate razliku između zaljubljenosti i sažaljenja? Gde 80% ljudi nema pojma. Kaže, pa meni ga žao. Mislim da ovo sažaljenje bilo. Meni ga žao, što mi ga boli. Ali ja sam postigao... Kaže, ne znam, meni ga žao. On je isto ovo kaže, a znaš, on je ostao siroč. On je bio mali, on je bio siroč. Ništa, to je plemenitost. Mnoge devojke, ja dajem savete devojkama, misle, ja ću mu popraviti njegove minuse. To je velika zabluda devojaka. Znaš što kaže, voli alkohol, pa ne znam, kocka, ali je divan, ovo ono, ja bi bila sa njim popravića. Malo sutra će popraviti. Završi, možda zakoriti. Ne, ne, to su lekovite žene koje privlače pacijente. Veruj mi. Pacijent? Ti si bio pacijent, nisi znao. Doktore, ti si bio pacijent. Ne, ne, sažaljenje. Pa ja sam namjerno odglumio sažaljenje, pa naravno to ti kaže. I pazi, te devojke koje su stvarno imaju tu stvarno široku dušu. Pazi, one kada taj muškarac ojača pored njih, kada sazri i kada ga stave na noge, on im više nije zanimljiv. One nemaju više šta da mu daju. I onda se nađe opet neki paćeni koji tako plače i ona kaže, jadno, ovo ima veće probleme, ovo će ovo. Oni stalo moraju da leče, jeli? To su različite, ja sam objasnio različite tehnike udvaranja, između ostalog i pomoću suze. Ovo je lažno, molite. Pazon je... Hteo si da prokomentarišeš ovoga, nisi znao da je takav čovjek. Ne, Zakar nikad nije plako. Ne, ne, kak i nisam plako, gore sam stvari radio. Na primjer. Ovde u Francuskoj ulici, blizu, nedaleko, bio sam mlad i vrlo je teško bilo doći do žena... I na pravnom fakultetu. Mogli su ljudi koji su imali veliki pedigre, ja dete iz Loznice provincije. Ali kod mene jednog dana, volao sam jednu ženu, nisam mogao da je osvojim nikako. Stanula na drugom kraju grada. Došao je kod mene neki pilot na odmor i kaže, mogu li spavam kod tebe, rođače, ali da mi daš tvoje odelo da prošetam malo, da nađe neku žensku. A ja, uzmi ti, kaže, moje. Ja stavim onu šlabu pilotsku i obučem se i istina živa. Odem na Kalimegdan i sretnem tu devojku koja me potpuno ignorisala godinama. Pa šta je s tobom, rekao, mani, sad sam pilot.
Rekao, mogu svaki dan da poginem, znaš šta je ovidi. Danas sam avijacija. Moja priča. Pa nije moguće, pa ti nisi muzičar. Pa ne, rekao, ja sam avijacičar. Toga dana ona je poletela sa mnom u 10. nebo, a ja u 20. Zahvaljujući vojci i šapki od... Žene vole oficire, ne znam. Vole uniforme. Žene vole uniforme. Radi uniforme. Imam ja svoje trikove. Znaš šta, uniforme su hijerarhija. I po tome se vide hijerarhija. A šta nije trik kod mene bilo? Kod mene je bila samo maskarada da bi došao do onoga što zaista volim. Pa znam se. Ti si još i verbalno njoj, ja sam bar govorio iskreno o svom detinstvu, a ti si još i rekao da si pilot, a nisi. Pa morao sam. Lažno predstavljaju predstavljaju zato. Gospodin Drobnjak, suze isto priča često kad čujete ovo. Jako lepo rade. I predmet manipulacije. Jako lepo rade. Suze lepo rade. Ovo je dobro. Suze lepo rade. Evo, meni lično suze baš i ne idu najsjajnije. I malo si kod polajni. Jeste, ali kako se zove, ali suze, emocija kod devojaka, mislim, devojke to jako vole. A ova koji dolaze kod tebe, dakle, o čemu pričate, muško-ženski odnosi, koliko manipulišu žene suzama? Jako puno. I priznaju, jel da? To je Njegoš, tvoj Njegoš rekao. Žena laže, suze prosi pljuć. Pa to je čuveno. Niko grba. Ko toči, to je drugo. Ali suze prosi pljuć i onda uvek ima, kaže, kad žena plače, nikad se ne zna šta smišlja. Ne, ali Lazar Istovski u Underground to nikad ne veruje ženi koja laže. Koja laže. To je ovako. To je zakup. A evo ja odozgledam i kažu iz režije, nikad ne veruješ ženi koju lažeš. To mi je sad rečeno ovdje. I ništa se brže ne osuši nego ženske suze. A, čekaj, ovo je lepa metafora. A gde to nađe, čovječ? Imam ja takve bisere. Ušta si za sve zahare preslačio životinje kad si već uspio sa oficirskim modelom? Slučaj, ja sam glumio u Dorćolska posla neku budaletinu zbog jedne glumice Kunentice. I najljepši trenutak mog života, kad sam u pauzi, smogo snage da je stegnem ruku i ona mi je uzvratila. Ja sam od toga živao 3 mjeseca. Ne mogu da kažem koja je to glumica bila, bila je prelepa. Onda... Više nije lepa. Igrao sam fudbal u Olimpiji samo zato što je ćerka predsjednika kluba bila moja ljubav do kraja života. Dok me nisu polomili noge... Da sam prestao da volim i ženu. A znaš šta kaže pesnik na temu suza? Pazi kako ovo lepo zvuči, pošto to iskoristi za neku. Kaže, ko suzu pustiti umije, u njega srce umrlo nije. Lekari kažu da pažljivo slušate kad se govori koliko će biti temperatura. Kažu ko je mnogo hladno. Kad treba da izađete iz grade, stanite malo u ulazu. Kaže, budite bar 1 minut dok se naviknete. Tu je neka međutemperatura. Ne znam, vi ne, jel kašljate? Nije još krenulo, jel? Ne. Ovo ima nešto bitno. Ovo je naš novi prijatelj naše ove emisije. Dakle, ako neko kašlje suvo, ne znam kakve već postoje vrste kašlje. Da ima sušicu, jel tako? Za svaki kašalj. Dakle, Herbiko je za svaki kašalj. U povećanom porodičnom pakovanju pomaže i kod suvog i kod produktivnog kašlja. Znate o čemu? Za iskašljavanje. I kod iskašljavanja, to je jako bitno. Ima jedno još iznenađenje kad kupi, dakle, ovaj paket porodični. U svaki kupljeni Herbikov paket je jedna drvena igračkica na poklon. Dakle, ako deka kupi ovo, ima za unuka i igračkicu, jako. Pošto si ti, Zahare, ovaj kompozitor, veliki hitova si bio, možda i najveći kod nas. Ako hoćeš, čuješ još jedan hit. Dakle, to je jedna Herbiko pesmica. Dakle, ovako ukucaš sajt www.herbiko.com i čuješ Herbikov hit. Hit. I još jednom, Herbiko za svaki kašalj, budi ti zdrav, ovo je iz refrena, budi ti zdrav, sa tebe svi ko Herbiko, zdrav ko Herbiko, zdrav ko Herbiko. Mogu bi da kompuneš. Niko, ko svoje Herbiko. Evo, to sam, zaslužio sam taj Herbiko. Dobro, Bogu mi... Vidjet ćemo. U posljednjih 10 minuta ko se bude javio, dobit će jedan paket. Herbiko, ne morate da kašete, možete ga uzmete pa da sačekate kad krene kaša, onda krenete. Idemo dalje, nastavimo priču. Najlepše udvaranje koje si doživeo ili koje si uputio? Nisam doživeo neko lepo udvaranje, ne mogu da grešim dušu i da lažem. Ili čudno bar? Ali, ne, nije bilo ni čudnog, ali u gimnaziji sam u četvrtom razredu gimnazije, recimo, imao to neko
najlepše udvaranje sa moje strane. Posle je sve otišlo mast u propast. Telefoni su se već pojavili. Prešli smo na druge sisteme komunikacije, ali to je jako dugo trajalo i bilo je dobro po mene. I dok su svi drugi mislili da ja nema šanse da osvojim tu devojku koja je tada svirala klavir i bila totalna neka suprotnost od mene, eto, uspeo sam posle nekoliko meseci. Što bi rekli ovi tvoji ošte? Znači sam bio uporan ko mazga, nikad to neću zaboraviti. Ali stvarno uporan ko mazga. Jesi počeo da sviraš ti klavir? Ne, ne, nisam. Odivio se muzici koju nisi volao do tada? Ne, ne, ni to. Pa jesi još tom ženom sada? Ne, ne, ne. To potvrđuje onu tezu, kaže, nema neosvojivih žena, ima samo nedovoljno upornih muškaraca. Dakle, ne oni ne lepi nego uporni. Dobre, šetaju lepi nego uporni. Znate šta meni fali ovde večeras? Reci. Ovde su middle age people i vrlo... Čekaj, čekaj, ti si časni izuzetak, ali ti svoje rekao. Nije to što kažete. Ti idući put mora dovedeš ove mlade. Dobro. Šta će one da kažu? Ili ovo što mi kažemo? Ma ko njih šeša, bre, to oni su prestarili. Imao ja jednu emisiju... Što ti ne misliš da su to isti, izvinaš, iste priče danas ili neka, samo što se drugim rečima, drugi način ispričaju. Ja mislim, tehnika ne može da ubije emocije, nikad ne. Pre pet godina, slušaj ovo, pre pet godina imao sam neku emisiju na BN televiziji, Crveno se zvala, i pozovemo mi tako dvoje mladih od 23 godine, imali su neki svoj bend, i otvorimo tu temu. I sad, kako to ide udvaranje, ono, nekako dođemo do, valjda je to bilo tad, pre pet godina i sad, moderno, sadizam, mazohizam i tako da. Jesu te, pita, ko voditeljka sa mnom, a ja se nadovezujem, Bogu hvala, jesu te vezali? Kaže, jesu. Jesu te bičevali? Kaže, jesu. Pa sve što pitamo, jesu. Dakle, klinci sve to istražuju. I sve to imaju, i onda ja kažem, drage dame, znači sada u torbici treba imati lisice, treba imati mali bić, one lisice sa krznom. Ili pomalo, pa to je strašno. To je strašno, ali to je se meni desilo od gostiju. Ovo gledaju deca, pazite, od 15 godina, i to nisu teme za ovu emisiju. Vanja, mogu ja dođem na red? Ne, izvini, molim te, on je samo rekao šta rade deca, ne govori ovo. Ne, mislim, pazite, to nisu saveti, daleko od toga. Vidite, nije sve za televiziju, profesore, pazite, ja sve to znam. Ma ne rade li to na televiziji, rade ovako, kad su sami. Sami? Pa da, one govore. Pa snimaju se možda, pazite. Pa si, nije za televiziju, nije ovo. Sve će to doći do televizije, razumeš. Pa nije ni ono ovo, da će stići u ponedeljak sve. I do interneta, to je zvore, pazite. Jednu zemlju, a kad ode na internet... Sada se kontradiktora malo s onim što se priča malo pre, šta sve sme da se radi pred kamerama, a ne sme da se kaže. Vidi, eksperimenti su čudo, ali mi zanemarujemo jednu jako bitnu činjenicu da postoje feromoni, leteći hormoni, koji nose, pazi, informaciju o kompletnoj ličnosti, da se oni sudaraju, da vlačice u našem nosu pronađu tu... taj feromon, tu informaciju o ženi sa 10 metara. To je miris, feromoni su miris. Dobro, to su mirisi, ali to su... ti mirisi, to je ono najdublje u nama, koji kreiraju, ko će da nam se dopadne, apsolutno. Ko kerovi znači? Ko kerovi? Oni su tako njuši. Pa šta smo mi? Mi smo samo vrhunac životinskog sveta. Apsolutno, znači ti kerovi... I mi imamo takođe njuh za personu koja treba da se osvoji. Sve to, izvini, sve to... I sve su da to tehničke stvari, ko će kome, kako da se odvara. Sve to je istraženo, sve to je istraženo. Ta substanca u feromonima zove se androstenedion. Jedna kapljica je toliko osetljiva na miris znoja muškarca, miris žene. I nije slučajno, čulo mirisa je vrlo značajno. Ne, čulo vida je najbitnije tu. To je za nas muškarce, ne, za nas muškarce čulo vida. Muški pol se uzbuđuje čulom vida, ženski pol i drugim čulima, ne samo čulom vida. Nama je jako važno da vidimo. Ne, htio sam da kažem, profesore, izvini Vanja, hoću da kažem, ja se bavim astrologijom, karmu. Oči nam se ne menjaju iz života u život i mi kada se sretnu pogledi sa osobom sa kojom treba da se sretnu, dolazi do razmene milijardu informacija i dovoljno je jedan pogled... Znači, sve počinje od pogleda, posle pogleda, kako počinje Evanđelje po Jovanu, u početku veše reč. Znači, taj pogled, reč, a posle toga miris, dovode do kompletiranja jednog odnosa koji ima za svrhu da nešto mi naučimo iz tog odnosa. Da ćemo naučiti iz ovog razgovora. Dobar dan.
Halo. Dobar dan, hvala što ste zvali. Halo, dobar dan. Malo ste čekali, izvinite. Ja bih pitala ovu gospodu da li imaju oni ćerke. Dobro. A zašto? Šta vam je zasmetalo u razgovoru? Molim? Šta vam je zasmetalo u razgovoru, pa to pitati? Smeta mi ta privatnost što se iznosi. To ljudi prosto, čujem lekar, Zahar, ovo... Šta su oni ružno rekli, gospođo? To su ljudi pismeni koji ne bi svoju privatnost trebali da iznose pred ceo svijet. Ali nisu oni ništa ružno rekli. Rekli su stvari kojima se svima nama događaju. To su... A jeste, ali ako to deca slušaju, šta oni pričaju od 50, 60 i više godina, šta ćemo mi da dobijemo od naše omladine? Mogu vas nešto da pitam ja sad? A mogu da vam kažem da su to pravi grešnici. Ovi ovdje momci? Koji su toliko, ja bih rekla, prevarili devojaka. A pa oni pričaju o predbračnom životu, nemojte tako. Nemojte sačekat će ih žene kad se vrate kući, bit će svašta, nisu ovo grešnici. Mogu vas nešto pitati? Ja mislim da jeste. Mogu vas nešto? Ko je najveći grešnik među njima? Ja bi im ovako preporučila da što pre nađu dobrog učitelja. I da lepo, da to isprave. Evo ja ću vam pomoći, da taj duhovnik... Da ne odu tamo gde se kuva... Da taj duhovnik uzme godišnji odmor da bi nas... Da bih izlečio. Dobro bi bilo. Mogu nešto, gospođo, da vas pitam. Kako vi razgovarate o ovim stvarima sa svojom desom, sa unucima kojih imate? Da li dalje kupus roda i tako? Ja imam čestitu unučad. Dobro. Još uvek čestitu unučad. Unuku od 22 godine udala se, imam pravunuče od 2 godine. Kako pričate sa njima o ovim stvarima? Unuku koja je 4. godina fakulteta i radi, čestito dete. Imam od drugog deteta moga, dvoje dece, sina i unuku, čestita deca. A recite mi, vi razgovarate s njima o ovim stvarima o kojima mi pričam? Razgovaram. Ali kako, recimo? Razgovaram kako je to nekad bilo i kako se to ponašalo i šta je to bilo, da je sve to bilo sramota. Zašto bi bila ljubav sramota, gospodin? Po evanđelju i po našoj veri hrišćanskoj, ovo što se iznosi, ovo je sramota, ovo nije... Nije sramota. Ja nisam ništa... Ovo nije za hvalu. Nisam ja ništa... Ja nisam ništa ružno čuo ovdje. Čak smo se malo i našalili više na svoj muški račun, zato smo i sveli muškarci. A hvala veliko što ste zvali. Hvala. Svi očigledno i gledate i mislite. Ali evo da je ovdje baš da pitamo. Ja inače kad imam prijatelje, kad se govori o ćerkama, kad pitam prijatelje koji imaju sina, šta ti radi sin, svi počne ono, ma pusti me, te obi da odmah ostavi, otiče se kao da je ovaj mangač s druge strane. Kogod ima ćerku, šta ti radi ćerka? Sedi kući. Ne, ono, osmeh. Jer to je, pošto imaš sina i ćerku, ili to tako? Da, to je tačno, potpuno. Mi smo slabiji prema dojkama, prema našim ćerima, nego prema muškarcima. Jer su muškarci nešto što mi hoćemo da napravimo od nas, da bude veće od nas. A ćerke su ono što nam je lepota, što je radost života, što je nešto što je uvek milo po meni. Drugo, na osnovu svih ovih diskusija... Grešnika ovih ovdje što rekao... Ne, nismo mi grešnici. Jesmo grešnici. Nije ovo lep kompliment. Dozvolite vam kažem. Super. Ovo je priča žal za jednom ljubavlju kako bi mi htjeli da bude. Kakve više nema, da. Kakve više nema. Ako to neko drugi ne shvata, on je u velikoj grešnici. Ne govorim ja o kompjuterima, što za meni smetaju kompjuteri i ostalo. Ja govorim zbog čega smo mi bili srećeni nekad kad ih nije bilo. Kad smo imali drvene igračke. Kad smo imali drvene igračke, kad je komunikacija bila lična, kad je ljubav bila i teanstvenija, nije bila javno. Ne, Zahar, moglo si da se potrudi za ljubav. Moglo si... Pa ne moglo si da više da se potrudi. Bila lopta krpenjača. Prema tome, ovo je žal za vremenima kad se po meni više i solidnije volilo. Ali sad prelazimo na ali, moramo pratiti vreme. I to je potpuno drugo vreme. Ja kad sam kao ova gospođa počeo da pričam u nekim emisijama, profesore,
Pa vi živite od pre 40-50 godina, potpuno su mladi i drugačiji. I onda si našao duhovnika i sredio se. Onda sam ja počeo da intenzivnije proučavam mlade, naravno. Da vidim šta oni, kako to oni. Pa se isto užasavam da tamo u kafiću, mene to iščuđava, moram priznati, diskoteka. Nema razgovora, možda zato što ja mislim da ja umem da pričam, pa su mi reči važne, ali tamo je tako zaglušna muzika tvoja i tvoji hitovi. Nemo je moja. Nisu tvoji hitovi. Nego je vreme. Ali je tako zaglušna, ti ne možeš da razgovaraš. Doktore Mariću. I onda je u pravu gospodin, astrolog, moj prijatelj inače, koji kaže sve su u očima u pogledu. Da li se slažemo? A ima valjda i u reči nešto. Da li se slažemo u ovome, Mariću? Ali oni kažu, samo se gledaju. Jesi bio skoro na nekoj svadbi? Da li je moguće uopšte govoriti, razgovarati s ljudima neko danas? Ne mogu, tačno. Ja mislim da je i muzika prevazišla svaku meru pristojnosti. Sve ostalo o čemu smo govorili. I nije to žal za vremenima, o naše doba bilo lepo, ovo nije. Mora se imati mera u svemu, u svakom dobu. Kad si pleso tango i mogao da šapućeš na uvo devojci. Ja se sećam, pazi, 90. godina, u diskotekama od pola jedan pa do jedan, tih pola sata, je bila sentiš muzika. Mogao si da startuješ i budu... Tako zvani stiskavac. Kakav sad bre ples? Pa to ga bi pustili sad u diskoteci, to bi bio haos. Mislim, ljudi ne bi znali šta da rade, razumeš me. Ovo misli bi da je to verovatno ta neka greška. Tako da, kompletna ta moda, pazite, sve oni aktuelni trendovi idu ka tome da se ljudi otuđe, odvoje. I moraš mnogo više da se boriš, da bi, ako se boriš, onda ti si normalan. Kao stvarno, pazi, niko me ne konstatuje, ovaj se trudi oko mene, znaš. Evo, da pođemo od plesa. Tehnologija je otuđila ljude. Ples je bio, pošto je to povezano s muzikom, dakle, držite se jedno s drugim, možda pratiš to sve. Može ti da se njušite. Sad sam ovo otuđenje, sam igraš, sam džuskaš, pomeraš se. To je gicanje, to nije više igranje. Čekaj, reci se nam da smo neki Metuzalemi ovde. Nismo Metuzalemi. Ona dvojica iz Muppet Show što pričaju. Nismo mi nikakvi Metuzalemi. Podsakla nas je gledateljka, ali, draga gospođo, morate da pratite šta rade mladi. Ja bih samo da kažem jednu stvar, apropo gledateljke. Ja, inače, da sam neka vlast, ja bih doneo zakon i zabranio bi brak pre 30. godine za muškarce i bar 25. za žene. Razumeš me? Jer, pazi, u 21. veku, kada neko sa 20 godina kaže ja sam se zaljubio, to nema veze sa ljubavi. Vi to znate bolje od mene. To je jednostavno onaj naš... Prvi neki impuls u čoveku. A gde ste vidio brak danas ispod 25. godine? Molim? A danas se uzimaju devojke u gradu, se smatraju mlade sa 32-33 godine. A na selu matore sa 23 godine. Gospođa je rekla, moje unuke su čestite, pazi, ovaj ima 22 godine i u braku ima dete. Znači ona se sa 20 godina udala. To je redkost. Ja to poštujem. Vidi, to, recimo, istočna Srbija, tamo sa 14 godina se žene. Ali pazi, ali se sa 25 razvode. Jer upravo... sazrevanje čoveka, menja njegove potrebe i emotivne filozofiju i kriterijume. U tome je problem. Mi se volimo sa 20. I onda u 30. kada sazrimo, kada naučimo neke stvari, proširimo vidike, onda shvatimo kolike smo budale. Kao onaj gospodin s početka priče što kaže, žena je trpela dok nije otišla u penziju. Onda je rekla, ej, vidi, bre, otio živi moj život, bre, pusti me. Kakav bre, hladan, prazna kuća i ovo i ono, razumeš me? Podigli smo decu, hoću ovo što mi je ostalo još malo života, bre, da proživim, a ne da me ti tu postrojevaš i prozivaš gde sam, šta sam. Nađi, bre, snađi se, razumeš me? E, ali, to nije slučajno. Znači, ono što mi investiramo u svoju drugu polovinu, pazi, mi smo muškarci, u svoje žene, e to sa kamatom dobijamo kada odemo u penziju. Znači, ako si bio korektan, fin, divan, dobar, imao si razumevanja, pa neće tebe žena da ostavi. Minuli ljubavni rad, ja to zovem minuli ljubavni rad. Apsolutno. Znači, ako si ti bio čovek, ako si, dok si živeo, imao te neke relacije, znao da balansiraš, kao onaj hodan šedar po žici, pazi, nemaš potrebe da se bojiš u starosti. Ali upravo ti, koji su celog života glumili ludilo tog balkanskog autoritativnog narcisoidnog kretena, i onda se čudi, pazite, ovo se ne odnosi na ovog čoveka što je zvao, znači, i onda se čudimo kad nam se desi čudo. Kada žena u 21. veku kaže, e, mnogo mi je, već dosadio si mi. Pa, brate, čime si ju dosadio? Glumljenjem ludila, ponašanjem kao da je tvoje vlasništvo nepoštovanjem i tako dalje. Jednostavno... Imamo nekoga na veze, samo izvijem, molite dušanje. Ljubav je jedna jako odgovorna pojava. Nije samo pojava, mnogo zbiljnija sam. Dobar dan, izvolite. Alo. Dobar dan, hvala što ste zvali. Dobar dan.
Beograda. Izvolite. Ja spadam u jednu od onih što ste nazvali pacijenti. Dobro. Mislila sam da ću ka muža pijanduru da izlečim, da će biti bolji kad se uzmemo, kad stupimo u brak. Da. Međutim, to su samo zavaravanja opšta. Opšta, da. Jeste ga mnogo voleli pa zbog toga ili... Pa nisam ga volela, nemam pojma šta mi bi. Verovatno, iskreni ste. Kad stanete na lud kamen, nema kud. I kako se to završi, gospođo? Pa završilo se tako što sam prevremeno čak i dete rodila od lepog života i trpela koješta, ali posle 12 godina ipak sam ja bila ta koja sam dala zadnju reč. Tražili ste razvod, jel? Jeste. A recite mi ovo, šta su vam govorili prijatelji, rođaci? Znam da se to ne sluša, verovatno su vam govorili istinu koja... Majka, otac, sestra, svi su videli njegove mane, a ja sam kazala, ma kakvima to, kad mi se venčamo, ba to će da bude. Uzeću ga ja po svoje, ali to je... Šta kažete? Mislili ste, uzeću ga ja po svoje, popravit ću njega, ali to bi... Da, bit će to sve med i mleko. Međutim, to je bio horor. Čovek koji pije, a lud je u piću, to bolje da vam ne pričam šta je. To je užas. A sad me pa brine moja ćerka. Zašto? Pa zato što je, eto, i ona me baš nije poslušala. Na brzaka je upoznala jednog šarlatana, koji je baš na... Što reče ovaj gospodin što se bavi ovaj... Muško-ženskim tim odnosima, jel? Ne, nego što se bavi... Astrologijom? Astrologijom, da. Da, Dušan? Da, on je rekao kako, recimo, to laganje, mazanje, plakanje, izazivanje... Sažaljenja. Sažaljenja. On je jadan, ostavljen, napušten. Ona isti, dakle, princip, ona će mu pomogne kao što ste vi hteli da pomognete svom mužu, je li to? E, tako nešto. Pa to se ponavlja uvek, znate, to... Pa, nažalost, meni se izgleda ponovilo. Ne ponovilo se, gospođo, vašoj ćerki. Pa da. Koje je po vašem uzoru u skladu sa... Pa da, ponovila se ovoj gospodin, ona živi sad istu muku. Jeste sa kalupom svog oca našla šarlatana za kog se udala na brzinu. Tako da jednostavno ona nije ni znala za bolje, razumete? Znači niste joj dali priliku da ona osjeti. Ne, imala je ona veze, nije on joj bio prva veza pa da je ona pala na sve to. Da, ali je najviše ličio na njenog oca, profesor to zna bolje Opravo o tim kako žene biraju muškarce koji liče na njenog oca. Ili su bar takvi, iako oni to ne vole. Ali jednostavno, to je taj magnetizam koji na neki način stvara te haose. Hvala vam, gospodine, što ste zvali, pošto... Porodično, nesvesno, često. Da, još da kažem, dakle, evo, poštovani gledalci, dakle, prvi ko se javio, ne znam da li je već javljen u režiji, dobio jedan lep porodični komplet Herbiko. Kažu, kad budete kupili ovaj poklon, kad kupujete, imat ćete i drvenu igračkicu unutra. Ovo je novi prijatelj naše emisije, Zdravko Herbiko. Dakle, ako kašljete, bez obzira koja vrsta kašlja, uzmete Herbiko. I ako ne kašljete, znate, kreću hladni dani, bit će, kaže, svašta, treba se pripremiti, treba se pripremiti za to. Dva para čarapa i tome slično. Kako se kaže? Treba, kako kaže, čizma glavu čuva, a ne šubara. Šubara je, da. A ne ono kaže... Šubara je klari, ali to je opet medicinski, zato što postoji suprotnost između krvnih sudova nogu i u nosu. Da? Šta to znači suprotnost? Znači, kad je... Kad se ovi skupljaju, ovi se šire i obrnuto. Znači, ako je dole hladno, tople hladne čarape, hladne cipele, mokro, vlažno i tako dalje, skupljaju se krvni sudovi, u nosu se šire, nos počne da curi. Kako lečimo to? Kaže, pari noge.
noge stavimo u vrelu vodu, još so i tako dalje. Šire se krvni sudovi dole, ovde se skupaju. Si mislio na pare ili na paru? Ne, ne, na paru. Dobro, nije loše i na pare staviti. Pa kaže, pare noge. Moja zvojica, vi ste od ljubavi prešli na grip. Ne, ne, čekaj, pa li ljubav neka vrsta boli? Izvini, Herbiko, prešli smo, pričamo o Herbiko. Ljubav je možda slatka bolest. Jedna, ja u svoje ime mogu da kažem ovako. Mnogi znaju moje pesme. Dokle god budem pisao ljubavne pesme, verujem u ljubav. I ova emisija bi volao da se zove Verujem u ljubav, uprkos svemu o čemu smo pričali. Oliver Dragović ima predivnu pesmu. Veruj u ljubav je sve, je li tako? Tako je. Dobro, pokojni Oliver Dragović, žao mi je što nije došao u Beograd. Bez obzira što je govorio o Beogradu, Beograd bi ga dočekao na pravi način. Ako je ljubava, deo ljubavi jeste radoznalost za drugo ljudsko biće, ja onda prevenciju starosti starim ljudima kažem, ako izgubite radoznalost, izgubili ste mladost. Ili što bi vi rekli, ljubav je rad na potencijalima voljene osobe. Tako, to smo rekli na početku. Ljubav, seks i depresija, čini mi se. Kako reći ljubav? Ljubav je rad na potencijalima voljene osobe. Ne, ne, knjiga. Knjiga je ljubav, seks i depresija, a jedno poglavlje je ljubav je rad na potencijalima voljene osobe. A prethodno izašla knjiga, također zanimljiva, depresija je očajnički krik za ljubavlju. Da. Tako sam mislim. Ljubav... Sadar Lomen je napisao Ljubav, seks i vaše srce. Dobro. Ajmo se hvalimo ko šta pisao. Gospodin Drobnjak, reci mi, ima nešto što će se izvukli iz ove emisije danas da možete reći ljudima kada vam dođu? Dame i gospoda, kod vas po savjet. Evo, pada mi na pamet od prethodne priče, nije spomenuto, a potpuno ima smisla naglasiti, ljubav je dinamika, ljubav je proces. Znači, ljubav nije stvar, nego je nešto što se, gde radimo nešto i to nešto, ili čini da naša ljubav poraste, ili čini da naša ljubav ide nizbrdo. I onda svi ljudi koji, da kažem, ako u nekom momentu ta ljubav, da kažem, partner ako hoće da ode, nešto smo loše radili definitivno. A kako poraditi na tome da se ne dogodi? Je to sad vaš zadatak, ili tako? Jeste. Evo, jedna od jako bitnih stvari jeste da bude interesantno i nama i drugoj strani. Upravo ova radoznalost je jako bitan moment. Da kažem, ako smo politički korektni, ako smo samo fini prema drugoj strani, ako smo dobri prema drugoj strani, to nije dovoljno. Moramo biti interesantni, duhoviti, blesavi. Ne znam, rekao mi pre neki dan jedan prijatelj, njegov deka ima 90 godina. I kaže, ja sam imao prijatelja u životu, imao najbolje prijatelje, zato što sam imao s kim da se posvađam zdravo i slatko. A to je nevjerovatno, živjeti samo u ravnoteži nije toliko. Zahar ima i ovakva jedna rečenica, kaže, ljudi vole starca samo ako je duhovit ili bogat. Ja samo mogu da kažem, jedno, François Sagan jedna rečenica istinu to kaže. Da čujem. Šta god mi pričali, ljubav je ono što se događa između dva bića koja se vole. I to je to. A još, evo, kad lansiramo te... Ili odsustvo ljubavi, pazi. Znači, vidi, postoji taj vakum. Kada ljudi... To je sve lepo kada je to romantično i divno. Međutim, mi se bavimo i nekim stvarima kada nema te ljubavi. To je vakum. Pazi, u principu, postoje samo dva stanja. Ili stanje ljubavi, ili odsustva ljubavi. E, kada nema ljubavi, kada je tu na mesto ljubavi došao ego, e, onda je tu problem ozbiljan i onda su tu u pitanju principi i to su neke stvari koje ubijaju ljubav i onda ljudi žive za to da oni budu u pravu, iako mu se porodica raspada i ne shvataju šta ih je snašlo. Neki se čak i razvedu, pa tek posle 5 godina shvate gde su pogrešili. Evo, moja završna rečenica će biti najbolja zamena za psihijatra je ljubav. Zaista? A ja bih rekao, najbolja zamena za doktore generalno je jedan zdrav emotivni odnos, ali, pazi, kad dođu kod mene, pazi, kad počnu pričati o ljubavi, posebno žene, posto što ona je uglavnom moja pitanja, ja samo postavim prvo pitanje, kad si zadnji put rekla mužu da ga voliš? Nijedna ne može sete. Znaš, to je to odsustvo ljubavi. Znači, pazite... Ajde, govorite su oni koje volite da ih volite. Svako ne kaže ponešto. Ja lično mislim, čovek koji ne ume da voli, ne zna da voli nesrećnik. A i koji ne ume da kaže da voli drugoga. Onaj koji ne ume da kaže kukavica, ali ljubav postoji pored svih tih osobina u kome sam pričao. A ubaciti ceduljicu... Ja te volim u ženinu torbu na poslu, otvori, a muž ubacio.
fenomenalno. Jedan trening je bio, ako mogu samo minut i po. Jedan trening je bio gde je bilo jako puno žena, bavili su se muško-ženskim odnosima, bavili su se ljubavi i taj trener im kaže, hajmo svi sad da uzmemo telefon i da pošaljemo svom partneru, volim te. I sad svi ono kao, kako ćemo, šta ćemo? Ne, ne, moraš, moraju svi da pošaljemo. A šta ovi su hteli da odustanu? Mabe, većina neće. Da napišu. Uglavnom, ajde pravimo eksperiment. A došli su za savjet. Hajde pravimo eksperiment, kaže, hajmo svi da pošaljemo svojim partnerima, volim te. I svi, pardon, uradio je, svako je uzu tuđi telefon, pa je poslao partneru od te osobe, volim te. Odgovori su bili najfantastičnije. Odgovori su bili tipa, ko je to, kome si poslala ovu poruku, priznaj, varaš me. Da nije greška. Da nije greška, znači, nijedan s druge strane nije bio onako, da kažem, očekivano kao volim ja tebe. A nije uzvratio? Niko. Meni je uzvratila jedna... Ja sam rekao, volim te, kaže, malo Morgan. E, da ovaj poštovni gledac, došli smo... Volim i ja vas. Da, ti, to je ljubav. Došli smo do samog kraja emisije. Hvala ti, Mili. Hvala, Jovane. Hvala, Vala. Hvala tebi, Zakare. Hvala tebi, gospodin Drobnjak. Istog smo kraja, imamo istog sveca, je li tako? Hvala tebi, Dušane. Zove se kao moj otec, kao moj sin, što je jako bitno, tako? A vi, poštovani gledalci, sutra u isto vreme emisija posle ručka i vama, poštovani gosti, po jedan lep poklon 40 godina slatke tradicije, medela. Evo, ako vi ne jete slatko, počnete onoga koga volite, je li tako? To je lepo. Eto, i još nešto, kad govorimo o ljubavi, važna ljubav se vaspitava, uči se u malom uzrastu. Možda to ne izgleda, nije vezano s tom temom. Kad vam dete zaspe, uđite u sobu, poljubite ga iako zaspe. Se slažete? A, to je razmjena energije. Razmjena energije i to je jako bitna energija. Mogu li jednu sugestiju da dam na kraju? Ali brzo, kratko, brzo. Kratko. Možeš li istu emisiju da napraviš sa ženskim svetom? Naravno, pa zato smo i ovo napravili. Poštovani gledalci, doviđenja, prijatno sutra na isto vreme emisija posle ručka, sada Vesti i Marija.